Međunarodni praznik rada obeležava se i danas, ali složit ćete se na drugačiji način nego nekada. Kako sve to izgleda kroz objektiv fotoaparata, otkriće nam Dragan Kujundžić, fotograf i osnivač Asocijacije fotografskih autora. On je gost Oka Istoka. Dobar dan, dobrodošli u Bor i dobrodošli u Oko Istoka. Hvala vam. Fotoreporter sa velikim radnim iskustvom, dovoljno velikim da možemo da napravimo neko upoređenje kako je to bilo nekada, kako je to sada, ali nam upravo istižete sa lice mesta, sa uranka. Da, ja sam bio, meni je ovo stvarno fascinantno, bio sam na ovom Borskom jezeru. Prvo što ja sad malo iz neke drugačije sredine dolazim, ne više urbane, nego jednostavno ja i u Beogradu retko kad odem na neke takve proslave i van Beograda. Ovo je meni bilo stvarno otkrovenje. Puno naroda, svi su veseli. To je ono što nama malo sad fali, to neko veselje i meni se to dopalo. Sa raznim muzikama, znači od nekih trubača do neke narodne muzike, do nekog tog, kako to ljudi zovu, elektronske neke muzike ili tako nešto. Da, moderne muzike. I to je lepo da ipak ima, za svakog je po nešto bilo. Pravo vam kažem, ja u Boru, nažalost, do sad nikad nisam bio i meni se Bor kao takav sad jako dopao. Malo mi imamo predrasude o Boru da je to zagađena sredina, da ne znam šta. Vidim da vam je to totalno... A sada ćete predrasude biti sušene načisto. Totalno, totalno i mi ćemo preko fotografija pokušati da ubedimo i naše sugrađane, Beograđane, da u stvari te predrasude nema razloga da postoje. Bor je zelen, Bor je lep, umiven je dosta, to jezero je prelepo. Mi smo imali sreću pa nas je tamo taj ribočuvar, lovočuvar, čamcem smo čak prošli celo jezero, pokazuje nam je onaj hotel fenomenalno izgleda, to se vidi da je onako u funkciji, da je pun gostiju. Kažem, meni su utisci onako totalno i mi smo, grupa nas fotografa koji smo ovde trenutno u gostima, pokušat ćemo da to prenesemo Beograđanima preko fotografije, to najlakše radi. Da. A kako je to bilo nekada, a kako je sada kroz objektiv fotoaparata? Koje to slike možda u kolekciji sada vašoj fale? A bilo ih i ranije ili obrnuto, čega sada ima, a nekad nije bilo? Koja je glavna razlika? Pa nekako, ono što jeste, što nije na neki način i slika možda cele trenutno ekonomske situacije, ipak je sad nešto šarenije, znate, kako da vam kažem, ima tih balona, ima, ne znam, tih tezgi sa raznoraznim. Ja se više sećam kao klinac, to je znači bilo pre dobrih 50 godina kad smo mi išli u Kosmane, taj uranak. To je bilo onako malo skromnije, ali to, kažem, to su neke te godine. Da poredimo s nekim pre 20 godina, opet je možda onda bilo nešto bogatije što se tiče tih jagnjića, prasića i to što se vrti. Da, znate, kad razgovaramo i sa ljudima danas i intervjušujemo ih pa pitamo kakve razlike ovi neki pripadnici starih generacija, uglavnom to navode. Bilo je puno jagnjića koji su zaokretali na ražnju, već sada toga nema. Sad smo videli na par mesta, to smo i fotografisali, par ti kao prase vrte. Ono što je meni fascinantno da je taj narod, pored te neke ekonomske situacije koja je relativno loša, koja je ruku na srce loša, aj sad možda će biti sve bolje, raspoloženi su jako, jako su veseli. Mi smo bili grupa pa sa fotoaparatima, pa znate, dosta smo onako uočljivi. Svi su nas dočekali super, svi su hteli da se fotografišu i meni je, kažem vam, meni je uopšte ovaj dolazak u Bor mi je onako jako lep utisak i dopada mi se to. Ja sad ne mogu da poredim Bor od pre 20 godina i sada, znate. Ja mogu da kažem ono kako je bilo po Beogradu i to je nešto onako ide u nekim oscilacijama, znate, neke godine su takve, neke onakve. Sad može se to porediti da sad praznik rada, mnogi ljudi nemaju ni posla sad, znate, to je malo. Da, otprilike šta se slavi. E sad, mi smo takav narod da... Uvek nađemo... Znate, bit će po zapadu za 1. maj svi oni štrajkuju. Oni su, navodno, u boljoj situaciji nego mi, a mi za 1. maj, eto, to po tim našim odmaralištima i izletištima. Tako da, pravom kažem... Lepo je čuti da ste imali dovoljno materijala. Imamo, imat ćemo i mi smo još... Odnosno, od čega da napravite dovoljno materijala. Da, da, da. Mi ćemo imati izložbu koja će biti negdje oko 20. juna, 15. juna u Beogradu. Ta ista izložba je 20. juna u Boru. I tu će moći da se vide fotografije koje ste i ovom prilikom uradili. Da, bit će ovi mladi ljudi koji sam ja doveo ovde u okviru projekta Oko Srbije, oni će da fotografišu Bor svih ovih dana i njihove fotografije Bora će biti na izložbi i u Boru i u Beogradu, a četvora mladih će iz Bora doputovati u Beograd na 4 dana, pa će fotografiše Beograd i onda će njihove fotografije Beograda, znači malo ćemo to da izmešamo. Razne iskustava, druženje. Da, u stvari cilj projekta je
jeste da se ti... Upravo to, šta je cilj, koja je ideja? Pa, znate kako, da mi iz te neke sredine jedne, ta beogradske, dođemo, upoznamo drugu sredinu, da mi fotografišemo to, da onda sad čak i Beograđani i Borani vide kako mi vidimo Bor. Ovi mladi što budu došli u Beograd, opet ima dela Beograda koje ni ja ne primećujem, nego mi ja prolazim svaki dan, pa nekako mi nije upadljivo. Oni će da fotografišu Beograd i opet će i Beograđani da vide na tim izložbama kako mladi van Beograda vide, a Borani opet da vide kako izgleda Beograd. I glavni cilj je u stvari to druženje. Oni su se već družili, zamenili telefone po tim Facebookovima i to će da se druže. Tako da, to je glavni cilj celog projekta. Da, inače, ovo je koji po redu projekat asocijacije? Asocijacija, ovo je peti po redu projekat. U stvari, oko Srbije smo radili u prošle godine, ovo je nastavak, praktično drugi deo. Kako je iskustvo do sada bilo? Koliko su mladi zainteresovani za, eto, i taj posao? Fotografisanje, ali uopšte i za to druženje i razmenu iskustava, putovanje, pretpostavljam da jesu. Da, ja sam zamolio ove mladi iz prošlog projekta, mi smo onda bili Beograd i Novi Pazar, znači i Sandžak smo obišli. Mladi su jako zadovoljni, ja sam skupio utiske njihove, to volim da imam onako i napismeno. Oni su jako zadovoljni, znači upoznali su se, oni se dan danas druže sa tim mladima, putuju taj Novi Pazar, ovi dolaze u Beograd. Tako da mislim da je to ta fotografija koja sad mnoge zanima, znate, te društvene mreže, internet, znači ta neka digitalizacija fotografije je napravila to da budu dostupno mnogim ljudima i koji nemaju nešto mnogo novca da opet da se bave fotografijom. Puno se mladih zanima. Na moju radost, na moju sreću, puno devojaka se zanima za fotografiju. To je nekako, ne znam, ja organizujem... Muški to postavlja. Jeste, mnogo više. I među mojim koleginicama, ja sam fotoreporter, ja sam novinski fotograf, i među mojim koleginicama, kad sam ja počinio, bilo je jedno-dve koleginice, sad ih ima maltene egal, znači ima ih 50-50, što je jako dobro. Ženska fotografija je fenomenalna, ja volim žensku fotografiju. Meni na ove kurseve koje ja organizujem se puno devojaka javlja. Sad, šta je to, da li ovi mladići ne smiju da priznaju, da ne znaju, pa neće ni da uče, da ne bi morali da priznaju. Ovaj projekat je već drugi. Prvi je bio, prva dva su bila sa ugroženim grupama u Gravnom radi. Radio sam sa Romima u Beogradu. Sam radio prva dva projekta. Njima sam dao fotoaparate, oni su fotografisali, imali smo uspešne izložbe. Treći projekat je bio sa, to su bili studenti sa hendikepom koji su fotografisali Beograd. Pa sad je bilo to studenta u kolicima, bilo je slabovidih, pa na neki način su oni nama pokazali kako oni vide Beograd. Ovaj je nastavak projekta, meni Telekom tu je podršku daje, Telekom Srbije. Vidim da imate ovaj sat solarni tu ispred, to je nešto što sad ne znam koliko je on u upotrebi, koliko ga koristite, ali je jako korisna stvar. Tako da na neki način fotografijom koja sad sve više zanima ljudi pokušavamo nešto da ostvarimo, neki napredak recimo. Tako nešto. Kao što ste nam i sami kazali, svako mesto, svaki grad, svaka država ima svoje obeležje i to je opšte poznato, ali na svim tim fotografijama koje donesete na kraju ljudi su. Ja namerno na tim izložbama podstavljam tako fotografije da budu izmešane i ono što je praktično jedinstveno za oba grada, za sve te sredine su ljudi. I onda ljudi kad zastanu, to je ulična fotografija, to je vrsta fotografije ulična i tu naravno podrazumeva se su neki ljudi i često se desi, ja čak očekujem da neke fotografije Bora, da ljudi budu zbunjeni na izložbi, da misle da je možda Beograd ili obrnuto. To je, mislim da je to da ti ljudi, da to druženje, da to u stvari treba nas da spaja. Puno vam hvala što ste bili gost Oka Istoka sa projektom Oko. Oko Srbije, da. Vidjet ćemo se, verujem, i u nekom narednom periodu i evo danas na Međunarodni praznik rada. Želim da imate još puno posla. Hvala vam puno. Pa ima lijepo dovoljno. Lijepo se provedite sutra na Zlotskim pećinama. Idemo, pokušat ćemo tamo da odemo. Nešto imamo problem sa prebacivanjem tamo, pa ćemo nešto ćemo da ostvarimo. I bit ćete obavišteni kada bude izložba i u Beogradu i u Boru, pa na neki način možda i da obavestite Bora. Hvala vama. Hvala. Da.